Bratine moje, vrijeme je za novu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli, a sa nama je niko drugi nego Krsko brat. Znači danas je Krsko brat ovdje gost, razumiješ? Halo, gdje si ti Krskadine, brate moj? Česiš, Nadine, legenda. Pa šta radiš ti, brate moj? Halo, došao sam malo da zaigramo preživljavanje u džungli. Pa druže, vrijeme je bilo, ljudi moji, odmah na početku vi odradite 3 sekunde challenge. Ajde Krsko, reći šta moraju ljudi da uradi. Ajde reći. Za 3 sekunde treba da lajkujete klip, da se subscribeujete i da upalite zvonce. Pa tako je. Pa tako je druže, ali pazi ovo, znači morate da budete jako brzi i ukoliko uspijete dole u komentarima napišite hashtag jesam, postoji mogućnost da baš neko od vas dobije srce na komentar. A odbrojavanje može da počne upravo sad, ajde Krskadine ti odbrojaj, ajde. 1, 2, 3. To je to ljudi, ko je stigo je svaka čast, ako nije, jebi ga buraz. Uglavnom, Krsko, brate moj, šta mi to danas radimo? Slušaš, joj, ljudi moji, sad ću ja tebi da objasnim kakva je situacija, razumiješ ti mene. Ja sam napravio ovaj trg, znači ja, moraš se složiti, vidim. Trg je veoma lep. Vidim. Onda sam odlučio da na mom trgu napravim glavu. Pa vidim i ovu glavu, kao što vidiš, ali... U mojoj glavi me neko prankovao, jesi to ti bio? Nisam bogam, ko te prankovao, šta je bilo? Šta je bilo, gledaj, ako nisi, znači neko je ovo napravio u mojoj glavi. Pogledaj ti ovo. Šta je ovo, Krskadine, brate? Pojma nemam, to je mene zateklo u prošlom klipu, znači neka dva seljaka, gle budale, vise na glavačke. Vidi ovo, vidi majmuna, halo, majmuni. Kaj budale što vi sam glavati? Pa stani Krsko, stani, halo, a što ti njih ne oslobodiš neka? Vidi ovo, nemaš... Kako da ih oslobodim? Reci ti meni, ja ću ih oslobodit, čovječe. O, ljudi moji, a pojma nemam šta je ovo, znači ja ranije ovo nisam vidio. Izaz napolje. Izašao, burac. Slušaj, moja ideja je bila... Dobro. To sam ti i rekao malo pre, da napravimo sve tri glave, moju, tvoju i Impetovu. Pa jabola, ali gdje ti reci ljudima konačno šta mi danas radimo u mojoj epizodi, pa jabola. Gradimo tvoju glavu. Joj, ljudi moji, halo, a pazite sad ovako, znači i Krsko i ja smo, znači nešto već napravili, razumiješ što se tiče moje glave. I pogledajte ovo, ljudi, braćo moja, pa vidite, pa original, što ne 100%, mislim jes da mi je glava malo veća, ali bože moj, šta da se radi. Nego Krsko, znaš šta sam ja tebi htio reći, buraz, znaš šta sam htio reći, vezano za ovu tvoju glavuđu, znaš, ti s nju treba da napraviš, ma ti s nju treba napraviti duplo veću, buraz moj. Što? Pa duplo veću? Pa ovo je tvoja glava u umanjenoj verziji, razumiješ šta priča? Ali ćeš ti reći da se ima glava tu u pravom životu? Ma nisi, jel da ljudi da nije, ma gdje je Krsko glava, buraz moj? Jesam, malo mi je veća glava, ali nemoj me vrijeđa za Minecraft, razumiješ ti mene? Pa dobro, buraz moj, nije malo već malo više, ali bože moj, razumiješ, ajmo mi dalje. Uglavnom, ljudi moji, kao što vidite, Krsko i ja smo prvo mislili ovo van epizodi da napravimo, međutim onda Krsku konju dođe u glavu, razumiješ, kažeš one, brate, zašto ti ovo ne bi snimio, pa reko, zašto i da ne bi, razumiješ, ako pravo je čovjek 100%, umeđu vremenu, razumiješ, prije nego što ćemo logično i da napravimo sve ovo, kao što vidite, ovdje smo napravili ovo terakote, i ovo je nekako najsličnija boja mojoj boji glavi, razumiješ, tu je to otprilike, jel de Krskadne, a šta ti misliš, ma to je to, pa nema nijedna sličnija boja, ma to je to, razumiješ, međutim, ovo da bi napravili, razumiješ, pošto je ovo terakota... Morali smo da sakupljamo klej, buraz moj, pa to je bilo za pobud, ali bože moj, šta je? Da pokažemo ljudima šta smo sve iskopali, šta smo radili u ovom jezeru. Pa da smo mi barem tu samo kopali, pa aj pogledajte ovdje rupa, braćo moja, znači ko da su bombe padale. Pa šta sam ja džaba pravi ovu luku, gled sad kako je jezero ružno. Morat ćeš mi ovo popraviti, ništa me ne zanima. Hoću, ali vidi još nešto, znači buraz moj, ti, ova tvoja luka nema nikakve ovdje svrhe, razumiješ? Pa što nema svrhe, gled ti sad dođeš vamo da skoč što se kupaš, upadneš rupu, udaviš se, šta onda? Pa jedino ako smota majmune jedan, pa ako znaš slibat, ne možeš se udaviti, jesi ti normalno, a ovo je budaletna, znači hashtag Krsko budala dole u komentarima, ide srce na komentar. Nego majmune, hoćemo mi da pravimo u moju glavuđu ili nećemo što me udaraš budaletino jedna, pa znaš ti, otkad nas dvojica nismo ovako zajedno igrali preživljavanje, ma nismo uopšte zajedno igrali Minecrafta. Ima jedno godina. Pa ima jedno godina, ako nema i više, razumiješ? Slušaj, ajde dođi vamo, pokaži ljudima. Fali ti glava, čovječ, imaš lice samo. Pa znam, objasni šta sad ide. Pa znam, pa ne znam, ti bi trebao to da objasniš, ti si master za ove glave, a čovjeka budale. Znači, master za glave. Slušaj sad, pošto tvoja glava je, mislim, normalna glava, pozadi ima kosu, neko ja da nema ništa. Pa normal, pa normal, mislim, pa ti si ipak međed, razumiješ, ti si ipak međed. A ja sam međed. Ma ja, pa to je to, Roki. Slušaj, sada treba kosu tebi da napravimo. A, hvala Bogu, pa ja u svojoj piramidi sunca iz visokog imam puno ovaca. I imam puno vune. Otkud tu? Dovoljno.
za tvoju kosu. Materi, je siguran, pogledaj ti mene malo bolje, znači ja imam i sa strana i iza burazmu, imam i šiške čak. Znaš, ako morat ćemo te ipak malo šišati na ovoj glavuđi što ćemo praviti, ali neće se to ni vidjeti. Ja nemoj, nemoj puno roki, znači nemoj puno majkiti, znači nemoj sprdat sa mnom burazmu. Samo polako, tako da šone, pada noć, moramo pa, da spavati. Pa pada noć, u pravosti, roki, ajmo mi prespavati, pa ćemo onda, razumiješ, nastav dalje. Ali gdje da ja prespavam, ne mogu ja ići do svoje kuće krškarne. Evo ti ova, vi koliko ima ovih kućica u selu. Ja. Ću ovu, ti možeš onu tamo ići. U onu evo, tamo, može, ja. Ma može, ajde. Ja sam zato. Lako noć, ajde, lijep spavaj. Lako noć, ajde, budaletno, jedna, joj ljudi moji, šute, dobro je. Znači, pogledajte ovu, šuti, roki. Joj, ja, dobro jutro, halo, pećinaru, majmune. Hej, ti si Roki, dobro spavao, a? Pa dobro sam spavao, moram ga malo spavati. Ajde, danas je dugačak dan, trebamo da radimo, razumiješ ti me? Pa moramo, trebamo. Pa ja, ali šta ćemo, gdje je vuna krskadne? Otvori ovaj čest, sve će ti biti jasno. Ouuu, Roki, tu je to, da li će ovo biti dovoljno burazno, mislim, mene je glava ipak malo veća. Kosac jako, znači, ja ću otići sad do moje kuće po još vune, a ti kreni polako, razumiješ. Pa stani, ne mogu ja ovo bez tebe, krsko bola. Što sam? Pa ne boš bez tebe, to glava ti bela samo popunjava i popunjaj tu. Pa gdje da, ovdje sa strana, jel, dobro, brat, nije nikakav problem, idi ti po još vune, znači noc, kiriki, idi, pa šta sad došlo tu, šta radiš? A vidim da ne znam da ti pokažem kako to treba. Ma kobola ne zna, neješ ti meni govor da li ja znam ili ne znam. A šta misliš da ovdje sa strani ne treba ova terakota, razumiješ? Jel se terakota zove ovu, jest? Terakota, ne to, pa šta će ti sa strane kad ti je tu kosa budaletina? Ma jest i to, buraz, ja sam trebao uzeti sad sa desne strane, razumiješ, te ljudi sliku, znači, svoje glavi iz Minecrafta i lagano rad po njoj. Joj, ljudi moji, valjda će ovo da ne nešto liči, znači, valjda, daj Bože, mislim, krsko je veći master od mene vezano za ove glave, razumiješ, ali Bože moj, šta da se radi, a gdje je budaletna nega pol godine? Halo, konju! Šo ne? Konju, halo! Ti si? Šta? Pa Jesse, čujem te, ali te ne... A tu si. Ne, evo me, gore. Vidi budale popes naglo, pa šta si to radio, konju? Pa vidi, jel valja ovako? Nije loš, dobro si to radio, nego dono sam ja... Šta si to sebi sasjekao glavu? Gdje sam bila sasjekao glavu? Pa šta praviš unutar kose kosu? Ma ništa ti to malo razumiješ da ima neki padova ovih onih zezancija, ba noz, kjeriki, slušaj, dono sam još vune, valjda će biti dovoljno. Koliko si donio? Donio sam stek i po. Buraz, daj Bože, glava je moja velika, ja sam mislio da je tvoja velika. Evo ti ga, ovaj tvoj bajtaž glupi. Koji bajtaž? Došao je, pa evo ga. Oj, opet on, ubij ga, ja ne silazim dole, halo. Ne mogu ja da ga ubijem, ja sad ću mi ovaj njegove lame pucat. Eto, pa kad smotam, pa ljudi moji, ovo je ček, smotam, Bože, ti pomozi. Znači, krskadne, ba nemoj sprdat sa mnom, dođi vam, pomaži mi, znači, ispade na kraju da ću ja sam svoju glavu završ, znači, halo, druže, znači, nisti džaba ovdje došao. Krsko, halo. Halo, Šone, pa umro sam dok sam ubio ovog budalu čovječa. Čuj, umro si dok si ga ubio, pa ti si maler, pa ti si budaletna. Ma ti si budaletna, hoš ti meni pomagati, jel mi neš pomagati? Ajde, može. A ljudi moji, ja ne mogu da ljudi. Pa slušaj, ja nemam više vune. Šta je bolo? Što? Gdje reći da nešto ne valja? Što je reći? Šta je ovo? Šta je ovo? Što je ovo? Šta si unutar glave gradio kosu? Ma ništa ti, bolam, slušaj. Pa ti to imaš kosu unutar glave svoje. Pa imam, vjerovatno malo da imam, buraz moj. Nego ljudima, šuti majmune da kažem nešto ljudima. Znači, ljudi, imam planu ovdje u svojoj glavi da napravim možda kao neku sobicu. Ne znam, pišite mi vi dole u komentarima šta mislite o tome. Jo, ovako, na prvu mislim da bi to bila brutalna ideja, krsko, šta mi radiš to po glavi? Šta mi radiš to po glavi, konju jedan? Znači, pa ja ne mogu da vjerujem. Pa ja, holo, bolam ti, napravi veću glavonju od mene nego što jesam majmune onaj jedan. O, budali čovjeka, i sad ja svu ovu bunu moram da uništavam ovako sa strane, pa što nije u redu, a moj brate, krško... Šegrt je tu da bi dodavao alat majstoru, da šuti dok ja gradim. Ma molim, ma ti hoćeš reći da sam ja ovdje šegrt, jel? Ako te udarim odatle, znači letit ćeš bolje da ne znaš gdje ćeš da letiš, o ljudi, moj men se ovo sviđa. Ej, krško, mogu ja tebi reći da ovo lijepo izgleda, burazmo. Pišite nam dole u komentarima čija vam je glava jača, da li moja ili krskova, razumiješ, ali tu je to, mislim, ne znam s koje je ružniji, Bože moj, možda krsko malo više, ali ne veze o tom potom, jel tako, krškadne, jel tako? Tako je, brate moj, a to bi prilike bilo to od svoje glave, ja mislim da smo završili. O, Roki, vidi ovo, pa kad prije, ali nešto mi je ovdje ravno, buraz moj, nešto mi je ovdje, ali šta ću ja, tako vam glava? Nemoj to rad, skidaj to. Evo ti ovdje, čekaj da stajem. Nemoj, da li tako napraviti? Da li napraviti kao malo 3D ovo ono, a?
A ne znam, ne bi, ja bi samo prednju stranu ostavio, samo prednju stranu da bude 3D, ovo će da bude rampu. Upravci, ali i slušaj, znači, pošto ja planiram ovdje kao neku sobicu napraviti ovu onu unutra, šta misliš, šta bi mogli da uradimo, gdje da napravim vrata, da li iza ili ispred glavi? Ja bi u tvom oku napravio sobicu. Šta bila ono oku? Evo ovdje napraviš. Napraviš vrata i ulaziš kroz oko, razumiješ? Ma nemoj mi u oko, budaletino, jedna bojest, normalna. Nećem oko, ne valja oko, ali ne znam, fora je vjerovatno od nazad, ne znam da li je... Pa i ja sam mislio da je od nazad možda najbolje, vidi ovdje ovako vrata da napravimo i to dupla. Čekaj, tu sredina, 1, 2, 3... Ne ima sredine, evo ovo je sredina. Evo ovo je sredina, znači. E, vidiš, krskadne, to je to, poraz moj, to je to, a? Šta veliš ti? Pa nije ni tako loše, ali ti ja kažem nešto. Bolje da ti napraviš, to je da ti napraviš sobu u svojoj glavi, nego da ti neko napravi kao što se meni desilo, pa da stavi dva viseća sedaka. Pa to sigurno, poraz moj, ali ja ne znam zašto ti ne nađeš, ne pokušaš da nađeš neki način da ovo uništiš, razumiješ? Mislim, probaj isklonit nekako, da jes probao sa ovije strane možda? Nisam probao, ali bojim se šta ako nešto pokvarim, ako me duh, mislim, nemam pojma da li je ovo duh koji je uradio. Ma šo, jel ti to još imaš problema s duhom, jel? Ma druže, slušaj, ne, ma druže, šo ne, raskrstio s njim, razumiješ, ne, ja tu zajebanci, mislim, jes da je on meni malo i prijetio i ovako i onako, ali sve u svemu, znači imam način kako ćemo da otkrijemo ko je on, ništa s ti ne skeraj, buraz moj, znači 100% otkrivamo.